na današnjem klipu ću vam pokazati kako farbati, to jest kako pravilno bi trebalo farbati. Imam ovdje jedan komad gvožđa i uzet ćemo neki komad daske iz naše hrpe tamo. Imamo naravno šlajfericu koju smo pokazivali u električnom alatu. Pa, hajde da počnemo. Evo, znači uzeli smo komad USB ploče. Znači, njega ćemo da farbamo. Uzeo sam ovu komad ove ploče, ne znam. Kako se zove, od toga sam pravio ovaj stalak za klešta. Da, nosi ovo u 20 cm nosi 12 klešta, ako se ne varam. Da, 12 klešta nosi u 20 cm. I tako da idemo da radimo. Znači prvo ćemo ovu USB ploču došmirglamo, šlajfericu. Znači kod svakog farbanja najbitnije prvo dobro očistiti podlogu. Znači da nema nečistoće i prljavštine. Znači samo od prašina očistiti. Taj deo ćemo farbati samo, da ne bih sad farbao cijelu sve. Ovo ja mislim da neće imati puno potrebe da se šmirgla, jer je ovako čista, samo da se... A da, kao što sam mislio, ovo je već glatko, tako da nema potrebe da se to posebno nešto čisti. I ovaj naš komad gvožđa. Ovdje smo krenuli. Znači neću ja mnogo da tu da farbam samo ceo ovaj komad, nego ću samo deo da vidite kako to ide. Znači šlajfericu opet i... Znači nije bitno sad da mora da skinete baš sve, jedino ako hoćete baš iz početka sve da idete skidate skroz do metala, znači dole, a ovako je dovoljno i ovo. Idemo dalje. I evo ja ću prepustiti kamermanu da izabere boju koju hoće od ovih, znači sam neka uzme koju hoće. Znači moj kamerman se odlučio za sivu. Tako da idemo da ofarbamo. Znači uzimamo jedan šrafciger, ovo je naš za farbu samo. Znači tu ima farbi svih nijansi i boja. Otvaramo konzervu. Sad ovo malo teže ide pošto sam ja to zimus zatvorio, dobro. Evo znači, poklopac ostavimo, izmješamo boju. Moj kamerman izgleda pogodio boju koju najviše imam. Znači ovo sad odsedimo. I naravno kad farbate potrebna vam je jedna krpa. Znači to sad obrišete. I za kasnije će nam trebati sad nam, to jest ne treba nam kasnije, sad nam više ne treba. Znači uzimam četku. Pomogu su da je što mekša i idemo da farbamo. E sad, ovdje bi trebalo prvo naneti osnovnu boju, ali pošto ovdje već farbano ima osnovna boja, znači ne treba nam tu osnovna boja. Sada, isključila mi se rasveta malo pre, nema veze, upalio sam ih ponovo. Ovdje osnovna boja nam ne treba jer je već farbano. Tako da već ima osnovnu boju tu, ali osnovna boja je uvijek nitro, znači nema uljane, jer se na nitro hvata, na osnovnu boju nitro se hvata i uljana i nitro farba. E sada idemo da ovo ofarbamo, znači četka po mogućstvu da je što čista, da nema prašine i da po mogućstvu nova, ali ova moja nije, dobra je. I ovo je konkretno uljena farba, ona se suši od 8 do 12 časova.
Nitro farba se suši od 4 do 8 časova bi trebalo da bude suva. Za, naravno, razređivač vam treba. Ima malo, tamo doperemo četku i moram da kupim. Tako da, idemo dalje. Znači, ofarbamo. Ako vam je farba gusta, naravno razredite, moji nije toliko nešto. Nije četka dovoljno upila. Znači, evo, ovako bi to trebalo da izgleda. To ćemo sad ostaviti da se osuši. To ćemo staviti tamo, znači na beton. Imam ovdje neki doček, tu stavljam ovako nešto kad suši za farbanje. Idemo dalje. E sad ide USB ploča, nju bi trebalo dobro šmirglati, da bi se farba što bolje uhvatila. Znači idemo ovako. Hoćemo farbati celo, pošto nije puno. E sad možete farbati jedno ili dve ruke. Preporučujem dve, da, ako treba da bude što lepše. Ako je samo zbog zaštite, može jedna, znači samo da, ako treba da zaštitite drvo ili metal, može jedna ruka, sasvim je dovoljno. Znači, ovo smo farbali. Evo da vidite, to stavljamo isto vamo. I sada prelazimo na onu ploču. Ja ću malo da obrišem tezgu, pošto ne volim baš da mi je u fljackama sve. Od ove ploče ćemo samo jedan deo, da ne bi sad sve mazo. Znači, ovo ćemo ofarbati. Ovde, kao što sam rekao, ova ploča, meni nema potrebe da je šmirklam nešto preterano, pošto je ravna. I, znači, evo vidite. I nju ću ostaviti ovde. I kad se ovo sve osuši, snimit ću još jedan klip da vidite šta se najbolje od ovoga farbalo. E sad, možete farbati i sa ovim. Znači, ovo je i valjak. Znači, ovo je valjak mali, tu iscedite i to. Ja sad to nisam htela, pošto nemam puno razređivača, da ne bih sad to prljao i sve. Možete farbati sa ovakvim valjcima. Ovo je bilo nešto jeftino, ne znam, pa sam ja to kupio, rekao možda mi zatreba. Do tad nije, možda zatreba. Tako da, ovdje je neki projekat koji radim za Komarnik, možda ću i to da snimim, vidjet ću. E sad samo još jedno obaveštenje, znači onaj serijal što sam započeo, Nova radionica, to bi trebalo na svim sada da snimam, pošto sad krećem ono, u veće renoviranje. Tako da, to je to za sad. Znači, zatvorimo farbu. Što je čvršće moguće. Bilo bi dobro pod pomoći sa malo čekićem. Obrišem ove rubove malo. I farba može stoji dalje. Znači, to. E sad da vam pokažem kako... Znači, najvažnije posle svakog pranja oprati alat. Posle svakog farbanja, to jest oprati alat. Znači, to ja konkretno uljenim razređivačem, pošto je uljena farba. Da, evo, moj kameraman se setio da vam pokaže policu koju sam napravio za šrafove, eksere i tako dalje. Znači, opraću još jednu ovu četku.
da bi ostala meka. E sad, poželjno bi bilo da posle svakog farbanja i pranja četku ostavite malo u vodi, ali ovde je ova, u vodi je što sam farbao ovaj projekat, tako da ću ja ovu moju dobro osušiti, znači u krpu, i sušite koliko god možete, i vraćate na mesto. I to je to, razveđivač ovaj prospete. Obrišemo činiju ovu. To vratim na mesto. I tako da... Ovo sam obrisao. Tako da to je to za sad, jedno obaveštenje još. Znači, sledeće emisije neće izlaziti toliko često. Zato što moram... I u školi malo se posvetim više i nemam toliko vremena sada slobodnog, pošto još malo pa je kraj godine. Nemam toliko vremena slobodnog, provodim radionici i da snimam. Tako da ja ću snimati kad god to bude mogao i koliko god često to bude mogao. I za kraj, znači, ovo je bilo kako se najpravilnije farba. Sledeća emisija, ne znam stvarno kada će izaći. I tako da, to je to, prijavite se na kanal, lajkujte video, podelite ga sa nekim, pišite u komentarima šta hoćete vidjeti u sledećem klipu, tako da, to je to.